Dobroveče, dobrodošli na tribinu pod nazivom Stvarnost koju ne vidiš, položaj žena radnica u Srbiji. Ova je prva tribina u okviru ciklusa tribina koja ćemo imati danas, sutra i preko sutra. To je propratni program naše izložbe Pogledaj opet Stvarnost koju ne vidiš, koja je inače u donjem prostoru u galeriji. Ukoliko niste videli, možete posle tribine da posetite. Pre svega želim da se zahvalim ambasadi Švedske na podršci, ne samo za izložbu, već i za propratne programe i upravo za njihove podrške možemo sve ovo da uradimo i da se zahvalim mojim današnjim gošćama. Hvala vam što ste tu i naravno pre svega da ih najavim. Sa moje desne strane Iva Parađanin, autorka podcasta Tampon Zona i urednica rubrike El Aktiv, a pored nje je Nađa Duhaček, feminiskinja, antropološkinja i istraživačica obrazovanja pri Centru za ženske studije u Beogradu. Mi smo morali da biramo između njihovih brojnih uloga, izabrali smo najvažnije za ovaj razgovor, ali ne samo profesionalnih, već i ličnih uloga, ima ih toliko. Ja bih voljela da ovaj razgovor započnemo u stvari da se povežemo sa izložbom koju imamo, a to je da u savremenom svetu muškarci i žene su sve jednaki, možemo tako da kažemo, a opet postoje te neke nevidljive ili vidljive razlike koje nekako manje primećujemo i ove postoje ipak te struje, uglavnom žena, aktivistkinja koje ukazuju na te razlike. Na polju, s obzirom da se danas bavimo poljem rada, koje su najveće razlike između muškaraca i žena u Srbiji danas, baš na polju rada, i šta je sve ono što ne vidimo ili smo nekako prestali da primećujemo to koje nam je postalo svakodnevno, da je prestalo da nam bode oči? Eto, pitanje za ove. Hvala na pozivu i hvala na vađenju i stavljanju u javni prostor ove jako važne teme. Ja bih za početak, kao što sam ti i rekla dok smo se sada pripremale, pre svega pozdravila prijateljice iz organizacije Roza iz Renjanina. To je organizacija koja se specijalizuje baš za radna prava žena. I ja sam od njih i od nekih drugih koleginica jako mnogo učila o ovoj temi. Neki od podataka, recimo, koje možete da nađete i na njihovoj web stranici, kažu da više od 40% žena u Srbiji nije na tržištu rada, dok je samo 27% muškaraca u toj poziciji. 65% nezaposlenih žena želi da radi, ali su prinuđene da vode brigu o drugim članovima porodice. I možda upečatljiviji podatak, 67% svih zaposlenih žena radi u uslužnom sektoru, a to je sektor koji je trenutno najslabije plaćen. Ovi brojevi, ali i čitav niz drugih stvari na koje možemo da pogledamo i koje možemo da prepoznamo i u svom iskustvu, nam govore o tome da, bez obzira što možemo da pratimo neki razvoj i neko poboljšanje, mi dalje ne možemo uopšte da govorimo o jednakosti. I bez obzira na to gde zagrebete, da li postavite pitanje ko trenutno ima imovinu, na primer kuće, stanove, zemljište, automobil, da li postavite pitanje na koji način provodimo vreme, ko kod kuće čisti, brine o maloj deci, brine o starijim članovima porodice, ko kuva, da li postavimo pitanje koliko zarađuje, pa onda uđemo u ovu sferu, mi opet stalno nailazimo na kontekst u kome žene nemaju jednak pristup svim ovim resursima, ali druga, isto tako važna stvar koja se jako dobro vidi iz izložbe dole, je da ne govorimo o ženama kao o nekoj monolitnoj kategoriji, nismo jedna grupa, nije isto. Da li nam je koža bela ili nije? Nije isto da li živimo u gradu ili u malom gradu ili u selu. Nije isto da li smo heteroseksualni ili nismo. I čitav niz drugih pitanja koje onda ovo prvo pitanje malo zakomplikuju. U nekim sferama nam daju malo privilegija, ali u nekim drugim sferama onda zapravo sve to teže. Pa da, ja bih dodala samo da jeste, kao što si ti pomenula, nekako i meni se čini, nadam se da je tako, da se stvarno krećemo nekim koracima napred ka rodnoj ravnopravnosti. Sa druge strane, dešavaju se baš veliki propusti i veliki disbalansi u nekim
važnim segmentima kako je tržište rada. I sad, možda sad neki privid jednakosti tu postoji, ali ono što je meni tu najstrašnije jeste što je ta podređena uloga žene i njena prisutnost na tržištu rada normalizovana takva kakva je. Dakle, ovde se apropo uzima zdravo za gotovo i to da je normalno da žene manje zarađuju, da žene nisu na odlučujućim pozicijama moći, da žene mogu da dostignu određeni nivo u svojoj profesiji, da dalje ne mogu da idu, da je normalno da žene moraju da biraju između porodice i karijere, odnosno dece i karijere kako god. I dakle, mnogo problema kao što su velike razlike u platama kod žena i muškaraca. I kod nas i dalje pričamo o nekoj jednakosti, a kod nas se poslovi i dalje dele na muške i ženske. Baš je malo pre Nađa spomenula jedan primer koji je vrlo reprezentativan iz istraživanja Mare Reljanovića, ja mislim, gde na sudu žena koja se na sudu je kao argument korišćeno nešto da je ona uzeta za neki posao zato što je to ženski posao. Dakle, institucije koriste takvu vrstu obraćanja i služe se takvom argumentacijom, što samo govori o tome koliko je problem dubok i koliko sistemski mora da se radi na njemu. Takođe, pomenula bih se ranjive grupacije žena koje su potpuno nevidljive, kao što su, dakle, žene sa invaliditetom, žene Romkinje, žene koje su migrantkinje i tako dalje. Tako da sve, u svakoj pori tržišta rada zapravo žena jeste potčinjena i najstrašnije je to što je to normalizovano u našem društvu, ja bih rekla. Da, ja bih možda nastavila s tom temom muški i ženski poslovi. Koji su sve to muški i ženski poslovi? Zašto se vezujemo za to da budu muški ili ženski? Meni je recimo najupečatljivije to da kada god nastane nova profesija i kada je ona visoko plaćena, prvo je muška, a tek kasnije ulaze žene. Pa recimo iz lične perspektive novinarstvo je prvo bilo muški posao, visoko plaćen, to su bili novinari, urednici, reporteri. I sad odjednom je koliko 70% žena u novinarstvu, jer više nije toliko plaćen posao. A onda u nekim drugim industrijama imamo te razlike, recimo programiranje i tako dalje. Da. Ja sam se čak primetila da je u samim oglasima za posao isto. Mm-hmm. Čitala sam, čak postoji neko istraživanje da je 70% naziva pozicija koja se traže na Lako do posla ili ne znam na kom drugom sajtu, pisano uglavnom u muškom rodu su i novinari, direktori, menadžeri, ne znam šta ko sve, ali su zato kuvarice, sobarice, dadilje, zanimanja koje su predstavljena u ženskom rodu. Tako da, mislim, ovde bih pomenula i priču o rodno-senzitivnom jeziku kao jako bitnu, koji ja stvarno je nešto za što ću da se zalažem uvek, zato što je zbog ovakvih zapravo stvari je ona važna, zato što moramo da pokažemo ženama, dakle, da su one prisutne na svim tim profesima i da ne postoji podela na muške i ženske poslove, i mislim da je zato važno da dosta forsiramo taj rodno-senzitivni jezik i u oglasima i u medijima i pop kulturi zapravo celokupnoj. Ja bih za početak, pošto si navela primjer medija, ja bih skrenula pažnju na novi izveštaj Global Media Monitoring, koji je sada nedavno izašao. Znam da je u pravljenju tog izveštaja posebno učestvovala profesorka Snježana Milivojević, moja koleginica Hristina Cvetičanin-Knežević i tako dalje. I u moru nalaza predložila bi svima zainteresovanima da zapravo, naravno, čitaju ceo izveštaj, ali najvažnije pitanje je, kad gledamo sve zaposlene, tu ima 70% žena. Kad gledamo vlasničku strukturu i mesta donošenja odluka, broj žena ne da padne, nego je dobro ako ih ima uopšte. I govorimo s jedne strane o tom opet jezivom susretu kapitalizma s jedne strane, dakle ideji da vi treba da pravite profit od vesti, od obrazovnih programa između ostalog, od umetnosti i tako dalje, što uvek proizvodi probleme, a posebno ako želimo, na primjer, da prikažemo neku grupu koju ranije nismo prikazivali. I sada tu je važan intersekcionalni pristup, dakle ne govorimo samo o ženama, nego o tome
to kako im je telo, da li su opet to boja kože, rasa i seksualna orijentacija i čitav niz nekih drugih tema. I sada to je jedna stvar, ali kad se vratimo na pitanje uopšte te segregacije u zanimanjima, ona s jedne strane zahteva da malo bolje učimo istoriju različitih zanimanja. U programiranju mi imamo čitavu istoriju učešća žena u toj profesiji pre nego što je ona bila popularna i profitabilna na današnje načine. Pa onda u jednom momentu imamo taj zaokret gde muškarci počinju da čine većinu. U nekim drugim profesijama mi često gledamo kao izgovor fizičku snagu, ali u stvari govorimo vrlo često velikoj razlici između generalno radne snage i onih koji donose odluke. A najvažnija stvar koja se često potiskuje nije toliko pitanje same profesije, koliko je pitanje na koji način ćete da organizujete ostatak društva, tako da ove druge poslove, kao što je briga o deci, kućna higijena, spomenut ćemo kuvanje još jedno 10 puta večeras, pitanje je na koji način ste sve te ostale poslove organizovali u društvu. Ako ste ih organizovali tako da oni ne padaju samo na žene ili dominantno na žene, onda postane i malo drugačije, malo više svejedno koja je tačno profesija, jer onda možemo i da pričamo o tome šta je celoživotno učenje i šta bismo više voljeli da radimo i šta nas ispunjava. Ali ako vi sve vreme jedva preživljavate i na to čim se vratite kući vas sačeka još duplo više posla nego muške članovi vaše porodice, onda je to potpuno drugačija priča. Da, vrlo je zanimljivo i to što si već pomenula, ova tema je toliko široka i toliko postoji različitih žena u različitim pozicijama, da je jako komplikovano govoriti u različitim urbanim sredinama i ruralnim i koje su pozicije žena. Pa tako, jedna od stvari koja se vezuje za te ekonomske razlike jeste i siromaštvo koje je specifično vezano za tu, u stvari, rodnu karakteristiku. I nekako dosta je zanimljivo da je jako lako braniti to, to jest iz suprotnog argumenta zašto žena ne radi ili da ima muža ili ja to ona je sama izabrala i tako dalje. A onda čini mi se da je mnogo teže odbraniti iz ove druge pozicije, ok, da, ali to siromaštvo jeste sistemsko. Pa evo, dala bi vam priliku da popričamo o tome zašto je to siromaštvo koje je zastupljeno kod žena, koje, dakle, njegov uzrok jesu te rodne razlike, kako ono nastaje i kako se vidi, jer prosto mislim da je to važna stvar o kojoj treba da pričamo, nije dovoljno jasna. I kada govorimo o razlikama u platama, nije dovoljno jasno šta sve to znači. Dakle, da li to znači da na jednom radnom mestu ja imam različitu platu od mog kolege muškog, ili postoji još niz faktora koji se vezuje za sve to? Šta mislim? Pa ja bih, mislim, meni to siromaštvo se baš nekako eksplicitno vezuje za uskraćivanje ženskih prava. I negde sam pročitala i taj termin koji se danas koristi, a to je da svedočimo jednoj velikoj feminizaciji siromaštva. Mislim, vrlo je prosto, dakle, žene pristaju da rade mnogo manje plaćene poslove zato što su u poziciji kakvim su. I pristaju da rade za niže plate, za loše uslove, pristaju da rade bez zaštite na radu, bez ugovora, bukvalno potpuno, kao što i naziv izložbe kaže, potpuno su nevidljive radnice u sistemu. Negde sam pročitala, pandemija naravno dodatno otežala sve to, i pročitala sam negde čak da u Americi u decembru je došlo do, ne znam, 140.000 otkaza i da je, ne znam, baš bilo 85% su bile žene. Dakle, Su to žene? Kako onda, što su opet to žene? Mislim, neko možda postavi to pitanje i kao kako mi odgovaramo na to? Što baš žene pristaju na te poslove? Pazi, tu se sada prepliće nekoliko stvari. Jedna je, ako ste vi tržište rada struktuisali unapred, tako da ono pre svega privlači ljude sa manjim kvalifikacijama, ako većinu njih možda ili čine žene, ili su žene prihvatile te poslove zato što nije bilo drugih, čak i ako imaju više kvalifikacije,
onda ste sada u momentu kada se kada nema rasta ekonomije zbog pandemije, ja bih rekla i zbog kapitalističkog načina organizovanja svega toga i organizovanja odgovora na pandemiju, onda ćete u momentu kad morate da otpuštate nekoga, s jedne strane da krenete od te logike ko vam je manje potreban, mada uvijek treba da razmišljamo da govorimo o ljudima, dakle ne otpuštamo krompire nego ljude koji su od toga živeli do tog momenta. A s druge strane, govorimo o patrijarhalnim logikama u kojima kažemo da će tu ženu da izdržava neko drugi. Pretpostavka je da će njen ego to nekako podneti lakše nego što bi fragilni ego nekog muškarca, koji će kada je otpušten onda imati, ne znam, izgovor za nasilje ili ćemo brinuti o tome kako će on to da podnese i kako će s time da izađe na kraj. Umesto da promišljamo zapravo ekonomiju u kojoj ćemo s jedne strane, na primjer, da obezbedimo univerzalni lični dohodak za sve, umesto da razmišljamo o društvu u kojem ćemo čitav niz drugih nekih usluga da obezbeđujemo svima, pa onda samim tim i svakoj ranjivoj grupi, ženama sa, koje trpe višestruku diskriminaciju, ali i muškarcima, jer ono tržište rada koje, na primjer, sebi dozvoli da 500 ljudi drži na jedan sat odavde, sat i 10 minuta, u skoro robovskim uslovima, dakle, ljudi kojima uzmete pasoše, ljudi koji žive u prostoru bez grejanja i bez vode za tuširanje, pa onda vam se zapravo i ovo isto dešava i ne treba da nas iznenadi. Znači, u suštini, kada govorimo o ovoj temi, to mislim, nameće se nekako kroz ovaj razgovor, ne možemo da odvojimo ni od ekonomskog sistema, niti od teme ljudskih prava, svakako ovaj razgovor. Ali, evo, da se držimo na temi radnog mesta. Koje su sve vrste diskriminacija na koje žena ne izlazi na tipičnom radnom mestu? I zašto onda dolazi do toga da je u ekonomski različitoj poziciji od muškarca? Pa, mislim, žena može biti višestruko diskriminisana na tom radnom mestu, za razliku od muškaraca, koji takođe mogu biti diskriminisani i mogu i da trpe mobbing i muškarci. Ali jednostavno, baš zbog tih nejednakih pozicija, žena da guraju neke svoje priče, koje su očigledno vrlo hrabre ako su se same upustile u to, vi ih potpuno sapletete i ne vidite. Tako da, istakla bih inicijativu Mame su zakon koji se zaista bori protiv ove diskriminacije i vidim da su uradili nešto, da, naime, obećane su neke izmene u zakonu, ali još uvek nisu ni potpune izmene. Naime, čak videla sam da, mislim, kako god da okrenete, nešto ne odgovara sistemu. Pročitala sam to, mi isto začitala, da mame koje zarađuju čak više od 120.000, da ni one ne mogu da dobiju taj novac kao svoje porodinsko, zato što zarađuju previše. Dakle, to previše ima tih grupacija koje ne odgovaraju sistemu. Jako je onako poražavajuće i obeshrabrujuće da ženama koje možda najviše treba da ih potapšete po ramenu, da ih pogurate, vi ih zapravo potpuno saplićete i nekako im tim činom govorite da je ta odluka koju su donele pogrešna. Pa da, s obzirom da postoji toliko, makar nominalno, nacionalnih kampanja za natalitet, trebalo bi valjda i to sistemski nekako potpomogne, ali bože moj. Nije ovo takav slučaj. Nađe da bi ti dodala još neku vrstu diskriminacije žena? Ja mislim da samo prosto jedna sitnica, jer ovo sve što je Iva navela, nažalost, stoji. Ono što tu dodatno postaje problem je kada vi odlučite da neko od tih stvari koje vam se dese, i statistički ima dosta šanse, nažalost, institucije kojima treba da se obratite, će često više imati birokratskih zahteva od vas nego što će vam biti neko mesto gde možete da nađete pomoć. Jedna vrlo česta stvar koja se dešava jeste da žene, na primjer, odsustvuju sa posla zato što na njih pada primarno briga o maloj deci, a mala deca su prosto takva bića koja skupljaju razne viruse dok odrastaju i idu u vrtić. I prosto je realna stvar da će se dešavati ti momenti kada treba odsustvovati.
Jedan deo toga je da onda ako radite u kolektivu u kome ima razumevanja, to će se nekako organizovati i to su stvari oko kojih se može naravno organizovati. Ako radite sam, ako je dakle samostalna preduzetnica, tu se postavlja opet to institucionalno pitanje gde vi možete da se obratite za pomoć. Mm-hmm. Jer onda može da se desi da prosto sama sebi budete jako čudna šefica. Da. Koja vaga između dve loše opcije u suštini. I, ja sam izvinjena, skoro saznala da čak moja drugarica koja je preduzetnica i koja je uskoro treba se porodi je htjela, na primjer, da njen muž uzme porodiljsko umjesto nje, ali se ispostavilo da ne može jer se preduzetnica u zakonu vodi kao nezaposlena žena. Tako da ni ta opcija ne postoji. Mislim, taj zakon ima nekoliko rupa i jedna stvar iz koje je i nastala cijela ova inicijativa Mame su zakon je zapravo pogoršanje u zakonskim rješenjima koje tretiraju roditelje, staratelje, a tu pre svega u 90% slučajeva govorimo o ženama. I mi sada sve vrijeme, na izgled može da izgleda kontradiktorno to pitanje da nam država s jedne strane govori da bi trebalo da rađamo, a da s druge strane realno mere to zapravo ne potkrepljuju. Međutim, mi kad malo bliže analiziramo stvarno zakone javne politike, posebno budžet, vidimo nešto drugo. Trenutno je ovoj državi kapitalizam važniji od žena. I ona može da kaže, evo, izglasali smo zakon o rodnoj ravnopravnosti. Ona čak može da kaže, evo, mi smo patrijarhalni, hoćemo da nam rađate decu. Trebalo bi da budu određena deca, više volimo sinove nego ćerke, više Srbe nego druge i tako dalje. Ali reći će i to. Ali će na kraju zapravo da se povuče pred svim tim stvarima i da kaže, mi bismo radije profit. Mm. I to je ono, mislim, prosto Čim počnemo da pravimo neke druge budžete koji privileguju neke druge ideje, dakle ne metro koji će da nam ukine vodu, nego možda javni prevoz, žene koriste javni prevoz češće nego muškarci, ili recimo više da ulažemo u vrtiće, manje možda u nacionalni stadion za fudbal, više balerima ako osvoje nešto. Mislim, sve zajedno da ukinemo lečenje SMS-om. Dakle, prosto, čim počnemo da ulažemo u takve stvari, onda će nam se možda i ova druga pitanja drugačije rješavati. Znate, uopšte politike i te kampanje za podizanje nataliteta su meni toliko uvredljive, gde vi u jednom sistemu ne brinete o nekim osnovnim stvarima. Svi znamo koliko je rasprostranjeno i akušersko nasilje kod nas. Srećom, dosta žene je progovorilo i malo se cijela ta priča onako obelodanila i postala jednostavno prisutnija jer se dugo ćutalo o tome. Da vi na tako sve neke kardinalne punktove koji su glavni za kao osnovni zdrav život jedne žene ili odgajanje jednog deteta, vi tu grešite, ali onda smišljate neke slogane i mislim potpuno nebuloza, a još dalje je to otišlo sada i u Poljskoj, gde je politika nataliteta, ukidanje abortusa. A mislim, svi smo svesni i svi slušamo šta se zapravo desilo, da ne da se ne podiže natalitet, nego će stopa mortaliteta otići ko zna koliko daleko, jer žene se podvrgavaju ilegalnim abortusima, a lekari ne smiju da izvrše abortuse i tako dalje. Tako da stvarno te kampanje za natalitet mogu toliko je očigledno šta treba da bude kampanja za natalitet, ali kao što je Nađa rekla, profit je nešto što je mnogo važnije. Da, mislim da to zajedničko svim temama na koje ćemo imati tribine, evo sutra je tema ekologija, mislim da je tu profit baš onako pobedio u odnosu na javno zdravlje. Tu postoje čak i nelogičnosti koje se tiču ne samo žena ili muškaraca i svih, čak i donosioca odluka, pa je to još nelogičnije, ali eto, profit opet u tom sistemu pobeđuje. Ali jedna vrsta isto takođe nevidljivosti ženskog rada jeste neplaćen kućni rad. Šta možemo da uradimo po ovom pitanju? Jer evo, verujem da svi znaju šta je neplaćen kućni rad i koliko je on zastupljen i svi imaju i mame i bake ili na ličnom primjeru smuli da primete te razlike. I koliko god da stvarno mislim da u generacijama kao što je moja, ukoliko dvoje ljudi kreću da žive zajedno, tu postoji veća jednakost u podeli kućnog rada.
ipak uglavnom, i opet možemo da delimo na urbane i ruralne sredine, to su uglavnom žene. Šta možemo da uradimo po ovom pitanju i da li postoji neko rešenje ako se obratimo državi? Pa meni je, evo, samo da kažem da mi je, na primjer, drago što si ti sada rekla da svi mi znamo šta je neplaćeni kućni rad. Jer pre, mislim, ne znam koliko godina ili kad sam ja bila 5-6 godina mlađa, niko nije imao pojma o tome šta predstavlja neplaćeni kućni rad. Tako da mislim da je važno što se to kao termin nekako uvuklo i što si ti sad postavila to pitanje i svi znaju o čemu se radi. Skoro se desilo to da je u nova implementacija u Zakonu o rodnoj ravnopravnosti uvedeno to da će žene koje su domaćice, odnosno koje se bave isključivo kućnim radom, imati pokriveno zdravstveno osiguranje. Što je kao na prvi pogled bila neka dobra vest i ja sam poverovala nju, clickbait. Ali onda kad pogledate da se pričalo o tome da će stvarno svako u Srbiji bi trebalo da ima to zdravstveno, a ne kao žene koje se bave kućnim radom, to čini mi se da je neko malo zavaravanje. Ne znam sad, Nađa, to ćeš ti posle da se nadovežeš, ali mi je drago da je to kao prepoznato i priča se o tome. I sad, ako me pitaš za neki model kako bi, da li bi trebalo da se plaća kućni rad, koliko bi trebalo da se plaća, ja nisam upućena da li je do dana, današnjeg, iako se već dugo priča o tom neplaćenom kućnom radu, otkrive neki način ili kolika bi trebalo da je satnica žena, da li bi trebalo da se plaća, da li ne. Ali možda trebalo bi da se plaća definitivno, ali u isto vrijeme moramo da pričamo i o tome, o toj ravnopravnoj raspodeli poslova i da više prekine da se govori o neplaćenom kućnom radu kao nešto što se podrazumeva da radi žena. Mm-hmm. Dakle, ovde, kao što sam ona na početku pomenula, da je to ta normalnost koja mene najviše nervira i koju moramo da srušimo i da izlečimo i koja nije zdrava normalnost, a to je to da se podrazumeva, dakle, da žena vodi celokupnu brigu o domaćinstvu, kuvanje, treći put večeras, peglanje, briga o deci i sve to. Negde sam baš pročitala neki zanimljivu frazu koja se kaže da žena uvek poslednje jede. To je zato što prvo posluži mužu, pa deci, pa ona onda pojede ono što je ostalo. I zapravo postoje istraživanje koje pokazuju da žena, zato što poslednje jede, ima ne znam koliko anemičnih žena i žena koje imaju probleme i sa fizičkim i sa mentalnim zdravljem. Tako da mislim da je važno da se govori o neplaćenom kućnom radu, da on bude prepoznan, da se zna šta on podrazumeva i da je nešto što ženama oduzima vreme. Sad, čula sam da se ovde baš radi istraživanja tokom pandemije, koja je bila opterećenost žena, znači to nekih mlađih žena kućnim radom. I jako me zanimaju rezultati, a također bih voljela i neko istraživanje koje će uključiti muškarce, da vidimo koliko se zapravo oni time bave. Mislim, kao ja u svom domu jesam kao raspodel, ali me zanima njihova percepcija i neka statistika koja će to da pokaže zapravo. Dala si mi sjajan šlagvort. Moje koleginice Lara Končar i Hristina Cvetičanin-Knežević upravo završavaju kvalitativno istraživanje. One su kroz fokus grupe razgovarale sa mladim ženama u Srbiji, a nekoliko naših koleginica je paralelno radilo istraživanje sa istom metodologijom u Bosni i Hercegovini. I rezultati će, osim samog teksta, biti objavljeni između ostalog i kroz strip, tako da bih vas pozvala da pratite i Centar za ženske studije i organizaciju Crvena iz Sarajeva. Mi ćemo te rezultate objavljivati. U ovom istraživanju pre svega fokus bio na mladim ženama i istraživanje i ta kampanja koja će ga pratiti se zove Vratiti svoje vrijeme. Ali u odnosu na ono što smo već znale i recimo kada je to istraživanje počelo je neki prosek u Srbiji za žene od 15 godina pa naviše je da provodimo barem jedan sat duže dnevno u odnosu na druge članove porodice koji takođe imaju 15 godina, muškarci su, u kućnim poslovima različitim i da je to najčešće na uštrb bilo kakvih slobodnih aktivnosti koje su opet vezane za kvalitet života. Druga stvar vezana za to pitanje kako to promeniti, šta bismo mogle s tim sada kad smo mu dale ovo dobro ime i kad smo prepoznale šta je. Ima nekoliko stvari. Jedna je
od koga zapravo čujemo o ovom fenomenu? Dakle, da li o njemu popričamo mi sada na tribini, neko nas vidi preko lajva i onda odu kući, poklopi druge obaveze i ne menja se ništa? Ili to postane deo nekog stvarno prisutnog razgovora? Naprimer, da li je neko od vas čuo za neplaćeni kućni rad u školi? Da li ste čuli na nekoj televiziji koja ima malo veću frekvenciju od Beograda i okoline? Dakle, prosto, da li je to prisutno u javnom prostoru na taj način? Onog momenta kad postane prisutno, mi možemo da pratimo da li je dalo efekte. Onog momenta kad, recimo, o tome govorimo na nekom predmetu domaćinstvo, ako on postoji u školi. Onog momenta kad pričamo na nekim drugim takvim časovima, kad imamo velike kampanje koje tome posvete vreme i koje onda daju prostor ljudima da pregovaraju unutar svog domaćinstva, deljenog prostora, šta se dešava. Prosto, jer tu tek onda počne razgovor o čitavom nizu stvari, kako ko od nas vidi higijenu, šta je čisto, šta je prljavo, čiji posao je kupatilo, čiji posao je kuhinja, šta smo, gde je ko nešto ostavio, ko će to da skloni. Mislim, prosto čitav niz pitanja, najlogičnija te tačke intervencije budu ili škola, ili neka mesta, savjetovališta za porodice i tako dalje. A da li, sad ja moram s jednim pitanjem da iskoristim zagovornicu, moje novinarski duh mora da dođe do izražaja. Da li postoji neka zemlja koja je regulisala neplaćeni kućni rad po nekom modelu koji se ispostavio kao uspešan i koji bismo eto kao mogli da pokažemo, da bismo ovako nešto mogli da kao u dogodno vreme sprovedemo? U smislu kao sprovedenog rješenja, da. Evo ga, čarobni štapić, ne. Nema. U smislu nekih rješenja koja su bolja nego ovo o čemu mi govorimo, skandinavske zemlje najčešće po ovim pitanjima prednjače. Prvi ženski štrajk je bio na Islandu 1975. godine. Istraživanja ova o utrošku vremena govore recimo o ciframa u Švedskoj i Norveškoj, gde su prosto manje razlike između muškaraca i žena, ali nema nekog mesta gde sada govorimo aha, to je 50-50 i potpuno je sve jedno i sve smo rešili. Niti smo izjednačili plate, niti smo izjednačili utrošak vremena, ali moramo da imamo u vidu da su to procesi. Dakle, to se ne menja za 5 minuta. Neki narativi ostanu tako snažni. Naprimjer, ideja da je čišćenje je nekako naš posao, ali naš muški partner je neko ko će da dođe i da bude fin i da pomogne. Pa mi čim smo ovo nazvali obaveza, ovo nazvali pomoć, nešto smo uradili. Ja toliko često nailazim na to, on mi pomaže oko deteta. Koje je njegovo? On ne treba da pomaže, on treba jedno da učestvuje, a ne da pomaže. Ali to je kao sad, ajde pekar za roditelja koji pomaže. Da. Druga stvar je to očekivanje da se muškarcu za tu vrstu posla čestita, a ne da bude... Naravno, jer je opravo tanjir koji je sam isprljao. Dakle, prosto tu se vraćamo, ali kažem, važno je da imamo u vidu da su to pregovori i da pokušavamo da menjamo navike koje smo na razne načine zatekle, sticale dugo, o kojima nije dovoljno samo da pričamo, jer je prvo sledeće pitanje šta kod nas ima snage da sutra počne da menja. Pa ono prosto... Koliko nam je bilo lako da sednemo, da spremamo neki ispit ili da prekinemo pušenje ili bilo što drugo, tako će i ovo. Trpeće iste stvari ako hoćemo da menjamo navike. Pa da, definitivno i kroz razgovor započnemo razmišljanje o tome, a i onda i neku aktivnost, jer dok ne artikulišemo ovo pitanje kućnog rada neplaćenog, dok ne znamo šta je, žene ne mogu ni da se izbore sa nekim problemom koji je neimenovan i koji... samim tim ne postoji jer je nije identifikovan. Ali jedan od problema koji takođe je imenovan relativno skoro jeste i porez na roze i osim toga i menstrualna higijena na poslu. Da li u Srbiji su ove teme zastupljene na, recimo, na radnom mestu i da li se nešto radi da se to promeni? Šta misliš?
Postoji jako dobra inicijativa Univerziteta u Novom Sadu. Da, te devojke Koja je potekla, koliko ja znam, od studentkinja, yes, više nego od zaposlenih. Ali je svejedno fantastična, dobar primer. U regionu imamo niz dobrih primera, prije svega u Hrvatskoj. Nekoliko gradova, gradskih uprava je uvelo to kao obavezu, prije svega u odnosu na škole i javne toalete. Mm-hmm. I to je jako dobar početak. Ono što se tu dalje otvara kao pitanje je, s druge strane u istoj toj Hrvatskoj je bila sada nedavna inicijativa da se smanji porez na tampone i uloške, i ta inicijativa nije prošla u Saboru. Tako da tu opet pratimo i jedno i drugo, i ta diskusija je bila dosta tužna. Ako ste je pratile, i to prije svega zato što se ponekad u takvim procesima desi da žene iz desnih partija zapravo zauzmu stavove tih partija, ne promišljaju šta bi bio interes svih žena. Ono što je tu dalje, na čemu je dalje jako važno raditi, i sad ću i ja, osim kuvanja, moja druga omiljena tema je seksualno obrazovanje. Kad bismo o tome govorili, kad bismo o seksualnosti govorili u školi, onda bi i menstruacija, kao i čitav niz drugih tema u kojima i dečaci i devojčice, čim spomenete pubertet, počnu da pitaju, prosto bi i ovo postalo neka tema oko koje bi se onda pravio društveni pritisak i smanjivao pre svega tabu, ali i objektivno siromaštvo. Tu se vraćamo i na ova druga pitanja. Ne radi se samo o tome da obezbedite uloške i tampone, radi se o vodu i osnovne higijenske uslove i na radnom mestu. Prosto voda i sapun. I tu se stvarno vraćamo na vrlo bazične stvari koje nismo još uvek obezbedili. I s druge strane, radi se o tome da čitav niz institucija mora, to smo videli kod pandemije, mora ozbiljno da promisli koje su se sve usluge do sada pružale kroz školu različitim siromašnim porodicama, koje odjednom onda kada nemate školu uživo izostanu, kao što su obroci, kao što su donacije druge vrste, ali je prosto važno kao društvo da ih promišljamo i organizujemo, a da ne padaju samo na aktivizam i samo organizaciju. Da. Ja sam pisala nekad još davno, sećam se, o porezu na roze, i baš me iznenadio ono broj komentara i dosta žena koje onako je tek tad osvestilo da je zapravo njihovo pravo da kao imaju najosnovnije higijenske uslove, da normalno menstruiraju u školi, na radnom mestu ili gde god. I posle toga, mislim, toj temi sam baš nekako ostala odana, i Hristina Cvetičanin-Knežević je baš za Mašinu pisala sjajan tekst "Menstruacija na radnom mestu", gde je onako mapirala kako je u nekim zemljama rešeno to pitanje i kako su neke zemlje i neke firme prepoznale to pitanje, gde u nekim zemljama vi imate taj menstrual paid day, dakle da ne odlazite na posao baš kada, tu je sad bilo oprečnih mišljenja, ali ja sam za to. posle sam Hristinu baš zvala u podcastu, mi je gostovala, gde smo opet pričale o tome. I nakon te epizode mi se javilo baš dosta žena koja je na sopstvenu inicijativu u svojim firmama baš zagovaralo to da ima dostupne uloške, tako da su počele da mi šalju fotografije iz WC-a onako sa uloškima, što mi je bilo posebno drago, jer kao potrebno je bilo da te žene osveste da one to zaslužuju da imaju. Također sam radila i sa tinejdžerkama neko poluistraživanje i tekst, gde su mi rekle da im je jedan od najvećih strahova kada idu u školu to što će ih dečaci zadirkivati kad im probije, ili kad ih neko vidi kako razmenjuju uložak ili ne znam nija šta. Tako da rušenje tabua jeste pre svega i to koje pre svega ide sa tim seksualnim obrazovanjem, ali i baš Roza koju si pomenula, udruženje je imala to istraživanje gde su prikazani neki katastrofalni podaci i svedočenja da žene u određenim tekstilnim fabrikama, dakle tekstilne radnice koje su ovde stvarno u užasnom položaju, bivaju obeležene crvenim trakama kada imaju menstruaciju. Što je stvarno jedan od onako baš strašnih, ali i otrežnjujućih podataka o tome kako se
upravo kako se to žena posmatra na tržištu rada kad su ti slabiji poslovi u pitanju, slabije plaćeni poslovi. S obzirom da ova tema cijelo uopšte nije onako niti vesela, niti poletna, ali ima jednu posebno mračnu stranu na radnom mestu, a to je i fizičko i seksualno i mentalno nasilje na radu. Kakva je pozicija žena što se toga tiče, nekako zbog čega su one toliko na udaru i šta možemo da uradimo po tom pitanju? Ja bih pre svega skrenula pažnju, tema jeste jeziva, ali mi s druge strane živimo istorijski u jako uzbudljivom trenutku kada ne samo da žene govore o nasilju koje su doživele, govorile smo i ranije, da se ne lažemo, ali sada nas slušaju po prvi put. Javnost je obratila neku pažnju i mi od početka ove godine svedočimo čitavom nizu slučajeva koji su kroz ozbiljan novinarski rad fantastičnih žena, profesionalki koje su zapisale priče, pokazale novinarske standarde. Pre svega mislim ne samo na Jovanu Gligorijević, nego na Ivanu Mastilović iz Blica, koja je prenela tu prvu priču Milene Radulović na početku ove godine, ali mislim i recimo na Danielu Steinfeld i na jedan, za mene barem, jako dobar primer ovog vikenda, ne znam ko je od vas video, na pozorišnom festivalu u Brčkom je čitav niz pozorišnih kolektiva izabrao da ne učestvuju u festivalu iz solidarnosti zato što je nasilnik imenovan u žiri. Ti činovi solidarnosti, koji su pritom, moram da čestitam ljudima na odličnim formulacijama u objašnjenjima zašto neće da učestvuju, nije se radilo samo o tome da kažu da veruju Danieli Steinfeld. Radilo se o tome da kažu način na koji je on prema njoj se ponašao u medijima, pošto je ona izašla, dovodi do toga da se mi zapitamo da li on treba da bude u žiri. Tačka. I mi smo jedan tu ozbiljan korak kao društvo napravili ako smo sposobni na te vrste solidarnosti. Ono što još uvek nedostaje jeste s jedne strane ozbiljan pritisak i jačanje institucija da stvarno procesuiraju te slučaje. Da se to sprovede do kraja, ne da se završi na to ko ostane. Mora da bude jasan. A druga jako važna stvar je moramo ozbiljno da menjamo tržište rada zato da bi te žene stvarno mogle da daju otkaz na to mesto i da nađu radno mesto negde drugde. Jer onog momenta kada vi imate ozbiljne alternative, nema veze da li se radi o tekstilnoj fabrici, što može da bude posao koji je sasvim u redu, ne mora da bude izrabljivački, ne mora da eksploatiše druga, osim Roze, druga prijateljska organizacija koju bih pozdravila, je Centar za politike emancipacije i ta Clean Clothes kampanja. One, dakle, pre svega prate tekstilnu industriju u kojoj većinom rade žene, ali naravno i sa drugim ženama, radnicama takođe razgovaraju i beleže čitav niz fizičkih i drugih povreda na koje se te žene žale zato što moraju da stoje satima, zato što opet radite neke repetitivne poslove, zato što je vazduh jako loš i ne znam, mogu govorile, ali je takođe jako važna, je čitav niz različitih prekarnih poslova. Dakle, različitih poslova gde ste vi, jurite neke ugovore za koje jeste ili niste plaćene, ulazimo same u situacije gde radimo po nekoliko poslova u isto vreme, nemamo jasne ugovore, nije jasno šta se dešava kada se razbolimo, kada ostanemo u drugom stanju, kada možda imamo spontani pobačaj ili nešto drugo. To su sve nizovi situacija koji za žene nisu regulisani uopšte. Tako da je prosto jako mnogo nekih sfera u kojima bi trebalo dalje državu da guramo da nam pomogne. Međutim, ono što stvarno treba da imamo u vidu, to je da ima raznih jako dobrih načina takođe da se organizujemo. Imamo više podataka nego što smo imale ranije.
jedna od rijetkih možda dobrih strana novog zakona o rodnoj ravnopravnosti je što on propisuje čitav niz obaveza za državu o podacima koje treba da prati redovno, koje će Republički zavod za statistiku sada pratiti kao potpuno segregirane podatke za muškarce i žene i u kojima će morati da izveštava. Tako da ćemo imati još više podataka i još više nekih načina da javne politike onda u odnosu na ovo zapravo organizujemo bolje. Da, pa ja bih se samo nadovezala dakle, na pitanje koje si postavila, koje jeste stvarno mračno i svi smo svesni i slušamo koliko je to seksualno uznemiravanje i mobbing zapravo prisutan na radnim mestima kada su žene u pitanju. Ali stvarno mislim da živimo baš u jednom važnom istorijskom trenutku o kome ćemo, nadam se, čitati ono i u udžbenicima i sve. Ono, počeo od Marije Lukić koja je sve to pokrenula kao jedna žena iz unutrašnjosti Srbije koja je radila u jednoj maloj kancelariji u tom brusu koja nije imala nikog ni da je zaštiti ni da veliki presedan. I tala se posle dakle nastavio i sa Milanom Radulović i sa devojkama iz Petnice. I čak ja bih pomenula tu jedan slučaj koji nije slučaj seksualnog napastovanja, ali je slučaj mobinga, gde je devojka koja se zove Jovana, ja mislim, radnih prava radi u njenoj firmi, koliko žena i muškaraca je podvrgnuto tome u toj firmi. Tako da stvarno svedočimo talasu velikog progovaranja, ali ono što nedostaje jeste taj finalizirajuća ta faza koja je zapravo i negde poenta svega. Dakle, svi ti nasilnici, ako vide da je neki nasilnik oslobođen i da to možda krivično delo nema neku težinu na sudu, neće se možda nešto suprotstaviti da ga radi. Tako da, što je Jutka dobio 3 meseca kazne, to što sad kažu jeste neka kazna, jeste kao istorijska, jer je prvi čovek koji je dobio za to. I to jeste, ali to je stvarno mizerno u odnosu na ono što je on sve radio, što je kao, mi smo imali uvid u te poruke i ceo taj krug manipulacije. Ali mislim da bi sad bio sjajan trenutak da javnost, i mediji, naprave pritisak jednostavno na vlast, na institucije, da jednostavno taj finalni korak u kažnjavanju mora da se napravi. Jer u suprotnom se vrtimo u krug sve vreme. Pa da, između razgovora, nastova, jednog i drugog tipa i osim progovaranja, isto bih Nađa pomenula da postoje neke nove vrste udruživanja i sindikata i zapravo i ženske solidarnosti i u tom zajedničkom istupanju i stvarno mislim da je sve mnogo lakše kada to radite unutar neke grupacije nego kad se individualno nosite sami sa nečim i preispitujete svoje odluke. Da, jedan od modela kako država pokazuje da brani žene i generalno marginalizovane grupe jeste pozitivna diskriminacija. Kako izgleda ta pozitivna diskriminacija kada govorimo o ženama kod nas? I da li je ona efektivna realno? Ona je pokazala neke manje efekte. Naprimjer, postoje olakšice kod zapošljavanja žena koje mogu da dokumentuju da su preživele nasilje i, na primjer, izašle iz skloništa. Postoji čitav niz mera koje su ozbiljno pokazale, na primjer, ne toliko kod zapošljavanja, ali kod, na primjer, broja žena sada u Republičkoj skupštini. Mi smo dostigle jako visok broj zato što je propisana kvota, a kvota je jedna od mera afirmativne akcije. Postoje i mere afirmativne akcije za neke druge grupe, kao što su osobe sa invaliditetom, upis romskih studenta i studentkinja ili srednjoškolaca i srednjoškolki i tako dalje. Meni se čini pre svega da te vrste mera naša država ne koristi mnogo. I tu se vraćamo nazad na ono pitanje na koji način nam je budžet. I republički, ali posebno lokalni budžeti na koji način su nam organizovani. I šta stavljamo onda unutar malih budžeta, šta izaberemo kao prioritete. Druga stvar koja je možda još važnija od samih mera
to je široj javnosti ozbiljno, istrpljivo i tokom dužeg vremenskog perioda objasniti zašto su te mere potrebne. Mm-hmm. Jer ono što se vrlo lako desi je da vi razgovarate sa jednom opštom populacijom koja je siromašna ili kojoj nije dobro, koju onda ne objasnite do kraja baš šta ste radili, ali čuju iz druge ruke da je neko drugi nešto dobio, a oni nisu. I onda ste jako iznenađeni što ta mera nije bila popularna. Ali zapravo je putanja pre svega objašnjenje kojoj grupi, zašto baš to i koliko dugo će ta mera stajati. Jer i te mere su uvek, one su put, one su sredstvo, nisu one same po sebi cilj. Nije uopšte poenta, jer i kad govorimo o rodno osetljivom jeziku, i kad govorimo o kvotama za žene u skupštini... No, one nisu krajnji cilj, same radi sebe, da, već da. Samo jedan korak ka uspostavljanju, nešto pa mnogo veće. Tako da je prosto, ali su između ostalog i način da se ne izblamirate, pa da recimo Akademija nauka i umetnosti 2021. godine izabere nula žena u svoje članstvo. Tako da prosto možete da razmislite, aha, ok, možda bi ipak trebalo neko kada zaokružuje i glasa o tome da kaže, aha, ko je sve na tom, ovaj, na tom spisku i kako smo nominacije organizovali i kako smo ceo proces organizovali. Možda ne kroz kvote, ali kroz neki drugi vid promišljanja i tih svojstava osoba koje vam se za nešto prijavljuju. A da, ja baš zbog Sanu i zbog primjera kojih ima dosta, znači nije Sanu jedini, nažalost, ja čak nekad i zagovaram te kvote, jer stvarno verujem da kao ima žena koje su kompetentne da se dovedu na određene pozicije koje ne bi bile dovedene samo zato što su žene, već imaju kvalitet i obavljaju svoju profesiju kako treba. Tako da stvarno negde mislim da bi trebalo da se to uspostavi kao neko pravilo. Ono što mislim da nam mnogo nedostaje, to jesu žene na pozicijama odlučivanja kada je politička moć u pitanju, ali dakle žene koje nisu zagovornice patrijarhalnih obrazaca i one koje preuzimaju zapravo figure vladajućih muškaraca koje samo oponašaju, dakle ne žene koje su pijuni, već dakle fale nam žene i u lokalnim samoupravama i na mestima i u vladama i u ministarstvima, baš da bi to tržište rada bilo promišljeno onako kako treba. Tako da kvote, BFM je baš imao jednu super akciju prikupljanja stručnjakinja lista jednakosti, čini mi se da se zove, gde su skupili stručnjakinje iz raznih oblasti, jer, na primjer, kada su mediji u pitanju, mislim, i sama znaš da se to, uglavnom, se pozivaju 300 stručnjaka iz pet oblasti, ono koji se vrte i samo kao imaju turneje po televizijama različitim. I BFM je napravio taj spisak koji je jako važan i koji ne samo da pokazuje da tih žena ima, jer svi znamo da ih ima, ali imate broj telefona, izvolite, pozovite ženu, goste koje će vam govoriti o biologiji, o, ne znam, advokaticu pozovite, a ne da vrtite sve iste jedne, znači to sam to primetila kada su neki psiholozi koji treba da tumače muško-ženske odnose ili ne znam šta u pitanju. Pa i za ekonomske pitanje. I za ekonomske, da. Jeste. Pa da se lepo pisali mi turneje po različitim. Pa da, samo se prebacuju iz jednog studija u drugi. Da. Mislim, ova tema, pomenula si i prekarni rad i sve te razlike, mogli bismo, pričali smo pre početka tribine da pričamo još mnogo, mnogo, da imamo sesiju tribina na ovu temu, ali da bismo došli do dela postavljanja pitanja, kada govorimo o ovim ženskim problemima i ne samo na polju ekonomije, nego generalno, kome treba da se obratimo? Znači, da li je tu rešenje obraćanje državi, da li je tu rešenje samoorganizovanje, da li je kombinacija svega toga, da li su to sindikati, evo, da se, ajde, vežemo baš za pitanje rada. Dakle, gde tražimo rešenje? Šta mislim? Ja bih, u zavisnosti od toga o kojoj, pošto smo večeras govorile o dve teme, kada je na stolu tema nasilja, ja bih pre svega predložila ženske organizacije koje u tome imaju jako mnogo znanja i jako mnogo iskustva. Ja se nadam da institucije polako uče od njih i da to znanje koje im se nudi koriste. Kada su u pitanju radna prava, sindikati postoje. Oni, nažalost,
posebno kada govorimo o ženskim radnim pravima, ne daju one rezultate koje bismo volele, ali to ne znači da od njih treba odustati. Ja mislim da se njima, čim možemo, treba priključivati i da ih onda treba menjati iznutra. A da pre svega je jako važno da ne biramo da li se samo obraćamo institucijama ili se samo organizujemo. Mislim da je važno da imamo poverenja u to da je u redu i da je važno raditi i jedno i drugo. Jer onog momenta kada pravimo izbor ili, mi smo još uvek zapravo u nekom to kao plemenskom društvu gde sada ja ću sa svojim drugarima koje već poznajem nešto da radim, pa dobro, nas petoro možemo da stignemo samo ovu jednu stvar i to je to. Onog momenta kada mi imamo i neke institucije od kojih možemo nešto da očekujemo i da tražimo, onog momenta kada ozbiljno gledamo šta nam radi opštinski budžet, gradski, republički, nema veze da li su u pitanju mediji, kultura, tekstilna industrija, obrazovanje, zdravstvo, mi tek onda zapravo razmišljamo van nekog svog malog okvira. Tu su još uvek rezultati malo dalji i ima dosta izmena, ali s druge strane ima i zakona koji su sasvim pristojno formulisani. I stvar je da zapravo samo malo produvamo institucije da počnu da ih koriste, ali samo organizovanje je negde pokazuje rezultate, to smo videli recimo na primjeru sada Zrenjanina, ali i na mnoštvu drugih primjera, i takođe nije nešto čega smemo da odustanemo. Tako da i jedna i druga i treća stvar i poverenje u druge aktivistkinje, u neke druge institucije da će umeti ili da će naučiti. Da, ja bih za kraj samo pomenula taj slučaj jedne radnice iz tekstilne fabrike u Rumuniji, koja mi je onako baš ostavila inspirišući utisak i može biti onako jedan dobar primer kako se stvari treba raditi. Ona je radila u toj Tanex firmi i tekstilnoj industriji u Rumuniji pobunila se ne samo u svoje ime, već i u ime svojih koleginica usled nekih neisplaćenih zarada tokom pandemije. Uglavnom, obratila se i institucijama i sve institucije su otprilike rekla da laže i da su žene koristile neke neplaćene, ali ona je nastavila dalje. Jednostavno, bila je uporna, izašla je u medije, skupila je žene koje su zajedno to sa njom proživjela, koje su prošle kroz isto to kršenje prava i na kraju je isterala pravdu. Tako da bih rekla da samo pre svega treba da osvestimo šta je to što nam se dešava i mnogo je bitna ta edukacija o kršenju prava. To moramo isto sistemski da radimo na tome da mi jednostavno da umemo da prepoznamo kada se naša prava krši, jer vrlo često to isto postaje kao neka deo neke normalnosti i mislimo da tako mora. Ne, ne mora ništa i kao bitno je da to osvestimo i da progovorimo i da nađemo. I što se tiče nasilja, slažem se da su najbolje stanica nevladine ženske organizacije, ali kad su u pitanju radnička prava isto mislim da Centar za političke emancipacije isto radi da komunicira i da možete i njima da se obratite ukoliko želite bilo kakvu vrstu saveta ili ne znate koji korak dalje da napravite, da su oni super stanica i znam da su u komunikaciji sa da obilaze gradove širom Srbije i razgovaraju sa ljudima kojima je ta vrsta pomoći potrebna. Tako da samo mislim da je najvažnije osvestiti i progovoriti i otići dalje i videti šta možeš da preuzmeš i da ne dozvoliš. Jednostavno da se osnovna prava kako jeste pravo na rad jedno od osnovnih prava krši. Pre nego što damo reč publici da postavi pitanje koje nije usko vezano za temu, a meni je dosta važno s obzirom da oba vrlo glasno govorite o tom pitanju, jeste pojam feminizma. Pod sve ovo o čemu smo pričali, to su sve feminističke teme. I s obzirom da Blakoder prati veliki broj mladih ljudi, ja bih vas molila iz vašeg ugla da objasnite zašto je vama feminizam važan danas. Je li ovo nova tribina? Samo ovo, je, ovo, je, ovo je izmešteno, ubacujemo samo gratis. Ja mislim da je danas feminizam važan zato što daje jedno od objašnjenja, jedan od modela kako da se organizujemo zajedno. Govorimo o pokretu. Nijednog momenta ne govorimo o tome
da sada ja nešto radim sama i evo, ja sam sama postigla bilo svoju karijeru, bilo svoje, ne znam, partnerske odnose ili nešto drugo. Ne, mi sve vrijeme govorimo o pokretu, promišljamo istoriju koja nije jednostavna, nije laka, ali je užasno uzbudljiva i pokazala je da može društvo da se menja. Mm-hmm. I ono što mene najviše zanima je šta mi sada menjamo zato da bi sljedećoj generaciji devojčica bilo, da bi napravili neki korak da im bude bolji. Prosto nećemo mi raditi domaći umjesto njih, ne radi se o tom, ali ćemo prosto omogućiti da se nekim stvarima ne moraju toliko jezivim da se nose same, nego ćemo pokazati šta je sve u redu, a onda ćemo ostaviti dalje njima da neke druge stvari uče i rješavaju, nadam se, kreativnije nego mi. Pa meni, evo sad smo sve ove teme pročišljale i baš dok sam malo kao čitala o svemu tome i posebno o temi siromaštva, jer tu nisam bila dovoljno potkrepljena, videla sam jednu rečenicu koja mi se jako dopala, a to je da je borba protiv siromaštva zapravo i borba protiv seksizma. Mm-hmm. I to je jako ilustrativno, jer stvarno meni je feminizam važan zato što ne bori se samo za bolji život i bolji položaj žena, već za jedan celokupni boljitak u društvu. Evo sad smo lepo sve spomenule i vrlo je jasno da ako se poboljša ženin položaj i na tržištu rada i ako se rešimo diskriminacije, vrlo je jasno da će celo društvo napredovati i živeti slobodnije i bolje. Tako da ja često volim to da citiram, da dakle ta krajnja revolucija mora da bude feministička, jer bez toga stvarno ne možemo da živimo u boljem društvu. Ako mogu da dodam jednu rečenicu, samo jako mi je važna, izvini, danas kada govorimo o feminističkoj borbi, ona mora da uključuje prava trans osoba. I trans žena, koje su žene, i trans muškaraca i rodno varijantnih osoba. U protivnom, nema mnogo smisla. Tako. Hvala vam obema na razgovoru. A evo sad otvaramo prostor i za pitanja. Da li postoje pitanja u publici? Evo imamo jedno, imamo dva. Tako, imamo tri pitanja. Dobro. Može, sve može. Aktivnost publika. Jedno po jedno, imamo i jedan komentar i pitanje po zadnje. I dva. Ovo je kabel malo. Mislim da se čuje, da. Ono što mene interesuje jeste da li postoji neka razlika u diskriminaciji odnosu na to da li žena radi u privatnom ili u državnom sektoru. Da li možda imate neke od tih podataka? Postoji. U smislu da je u državnim institucijama lakše izboriti se za neka prava. Pre svega zato što je, i sada ovo je jako važno da samo pravimo razliku, i državne institucije isto koriste različite diskriminatorne prakse. Naprimjer, da vam daju kratkoročne ugovore, iako je odavno prošao rok kada su sve probe završene itd. Međutim, statistički su veće šanse da ćete se izboriti i za odsustvo porodiljsko i za neke druge mere, zato što je prosto veći sistem koji ima veći budžet, raspolaže većim resursima, ali to nije nešto što vas štiti realno, iako bi zakoni, svi ovi zakoni o radu i oni koje kritikujemo i one odredbe za koje kažemo da su dobro rešene, trebalo da se odnose na privatni sektor potpuno podjednako. Ovdje samo govorimo o jednoj maloj statističkoj varijaciji zbog veličine sistema i zbog budžeta koji iza njega stoji i zato što su prosto neke prakse već razrađene u odnosu recimo na privatnu firmu koja zapošljava 10 ljudi i onog momenta kad se ona zatvori i bankrotira, vi možete da budete u pravu, ali male su šanse da ćete stvarno na sudu isterati ovo, ali s druge strane, ako postavimo pitanje kako bi trebalo bi sva ista pravila da važe sve zajedno. Mobbing je mobbing, nasilje je nasilje, da. Sigurno nije u redu nigde, nije u redu samo malo, nije, dakle ništa od toga
Nadam se da se razumemo. Eto, ba ne prosto. Da, pa i meni se sad čini iz iskustva ovako da možda u tim privatnim vlasničkim strukturama ima više mesta za neko da, zakidanje radnih prava i za mobbing. Ova, jednostavno zato što to često su čak i neke porodične strukture ili ortačke strukture koje se drže čvrsto i gde je taj lanac nekako možda malo teže razbiti. Ima toga i u državnim firmama, ali mi se, eto, tako laički mi se čini da, da je taj oklop tamo malo čvršći. Hvala. Hvala na vrlo lepoj diskusiji i na vašim stavovima. Htela sam da vas pitam nešto o rodno-senzitivnom jeziku. Kada je feminizam u pitanju, dugo radim sa tim pitanjima i to je iz aspekta Švedske i što je kod njih jako važno kada je feminizam u pitanju, a to je to izjednačavanje. I kada se onda govori o jeziku, nikad nisu postavili pitanje diferencijacije imenica kad je u pitanju muško i žensko. Zato me čudi, razumem zašto je to ovde urađeno, ali ako možete dati svoj komentar, zašto je ovde toliko bilo važno da se izvrši ta diferencijacija u jeziku u odnosu na feminizam, a zašto, recimo, to nije bila tema diskusije ni potreba u zemljama kao što je Švedska, gde je feminizam, kažu, veoma razvijen. Ja se ne znam sa švedskim jezikom da li kako funkcionišu stvari, da li oni imaju zapravo bilo koje zanimanja, koje, da li imaju ženski rod u zanimanjima uopšte. Pa jer, to vam je onda i odgovor. Da, zato što kod nas je, mislim, glavno podlazište to što određena zanimanja postoje u ženskom rodu već dugi niz godina, kao što su i kuvarica i vaspitačica, koje ne zvuče rogobatno i svi smo ih poprimili. Čistačica, učiteljica, recimo, vrlo rasprostranjeno. A onda sa druge strane nam psihološkinja i neke psihološkinja, arhitektica i različite neke imenice za zanimanja koje čak po morfologiji svoji tehnički isto zvuče kao ove, ali nam one sada zvuče rogobatno. Jednostavno, jezik je kod nas živa stvar i počeo je da se obogaćuje zanimanjima kako su žene počele da se bave tim zanimanjima i same reči bi trebalo da se pojavljuju. I zato mislim da to nije sad individualno da li ja želim da budem predstavljena kao novinar ili novinarka, nego ja, na primjer, to gledam kao i na jednu vrstu ode svim onim mojim prethodnicama koje su se pre mene bavile i odu prvoj lekarki, profesorki i jednostavno samim tim stavom da želite da budete predstavljeni u ženskom rodu, vi dajete život tom zanimanju u jeziku gde stvarno treba da postoji jer postoji inače. Kad bih morala da biram da li mi je važnija jednaka plata ili rodno osetljiv jezik, ja bih rekla plata. Međutim, mislim da ne moramo da biramo. I mislim da je deo puta ka jednakoj plati i jezik, jer je jezik moć. I nema lingvistkinje ili lingviste koji to zapravo ne prepoznaju, bez obzira na to da li su studirali u Beogradu, Stokholmu ili negde drugde. Ja strukturu švedskog jezika ne znam. Da, ja ne poznajem i onda ne mogu sad u odnosu na švedski da vam kažem. Međutim, ono što je važno, kao neko ko recimo govori francuski jezik ili španski, ti jezici, kao i ovaj srpsko-hrvatski, imaju imenice koje imaju rod. Stolica je stolica, ono, bina je bina, mikrofon je mikrofon, imaju muški ili ženski ili ovaj neutralni treći. Jedina stvar koja se rešava uvođenjem te obaveze korišćenja rodno osetljivog jezika u institucijama, u medijima i pre svega u dokumentima koje dobijamo, kao što je, na primjer, diploma, ali ne samo diploma, i naši medicinski dokumenti i čitav niz drugih stvari, ona rešava to da mi zapravo jezik koristimo na logičan način. Dakle, da rečenice ne budu čudne, jer nije ministar izjavila, nisam ja studirao. Prosto, poenta je u tome što i kod imenica i kod određenih glagolskih oblika dobro je to rešiti na neke logične načine, ali ako ih izvedemo logično, između ostalog će postati vidljivo i to što su radile žene pre nas. Ako čitate, na primer,
jednu profesorku Svetlanu Tomić. Ona je jako dobro pisala o zanimanjima i o načinu na koji se ona kroz medije imenuju tokom 19. veka, gde je potpuno normalno bilo da se sve razne zanatlike imenuju u ženskom rodu. A druga profesorka koja je u ovoj konkretno oblasti pionirka, govorimo o rodno osetljivom jeziku i feminističkoj lingvistici, je profesorka emerita Svenka Savić sa Univerziteta u Novom Sadu. I ona je to zapravo objasnila bolje nego što ću ja u svakom slučaju. Tako da dalje bih prepustila njim. Da, samo da kažem da što se tiče švedskog jezika, nisam govorila mnogo o morfologiji jezika i slažem se. I kod njih bi bilo, imalo bi puno naziva koje bi mogli da se pretvore u taj ženski oblik. Više sam pitala o toj potrebi, znate, o toj želji u Srbiji ili u srpskom ili u Srbiji, da se napravi ta diferencijacija, odnosno da se unese ta izmena u odnosu na nedostatak te potrebe u Švedskoj. I onda prosto da li je to zbog, da li se može meriti stepen borbe za feminizam, da li se može, možda je to zbog, ne znam, eto, to je, u tome je bio više moje pitanje za vaš komentar, ne toliko o morfologiji jezika. Druga, recimo, jako interesantna stvar koju, ako ste pratili medije početkom ovog leta, koje kontekstualno dolazi nakon 5 meseci otvaranja jedne za drugom afera o seksualnom uznemiravanju devojčica i žena. Dakle, 5 meseci vama mediji govore, a pogledajte i ovu školu glume, pogledajte Jagodinu, pogledajte Fakultet dramskih umetnosti, pogledajte Petnicu. I posle svega toga, u momentu kada ova država donese zakon o rodnoj ravnopravnosti, ne donese zakon o istopolnim zajednicama, što isto nije sve jedno, u onom trenutku kada ga donese, vi takođe imate skoro organizovani backlash. Dakle, talas jedan koji uzme iz celog tog zakona, koji rešava čitav niz pitanja, neka bolje, neka lošije, možemo da diskutujemo, vi uzmete ono što će najlakše u medijima da izazove kod ljudi koji tu temu ne prate, s jedne strane reakciju da se mi bavimo nečim što nije bitno, i s druge strane, kod čitavog niza ljudi, reakciju, jel to mora? Jel stvarno da, to sad? Da, da je sad pošto bio koliko će da se plaćaju kazne, ukoliko ne upotrebi, što je potpuno obesmišljavanje. Što je čak bilo i pogrešno preneto u mediju. Ono što bih ja na to rekla, stvarno, vraćam se na ovo pitanje od ranije, ima drugih, ovo je prosto jedna od mera. Važna je kad bismo je stvarno kroz institucije sprovodili, kad bismo stvarno sedeli i debatovali o tome šta će nam ona promeniti. Onog momenta kada tu klackalicu pomerimo sa tog ličnog izbora, ja se već 20 godina zabavljam sa tom imenicom antropološkinja, jedan kolega koji se bavi PR-om mi je dao savet, pošto sam i u to vreme isto imala pozive da dajem izjave. I posebno je problematično kad znate koliko nešto ima slojeva i može bude komplikovano da onda to sažmete u soundbite. A on mi je pomogao i rekao, pa dobro, ali pita ih ovako. Ako u našem jeziku sasvim ok reći sluškinja, a para nam uši psihološkinja, koje smo uloge namenili? Koje smo uloge, ovo čemu Iva govori celo večer, koje smo uloge normalizovali? Šta nam je u redu? U redu nam je da brišemo prašinu, ali nije nam u redu da se bavimo mentalnim zdravljem ili nekom drugom profesijom. Ali nije, ja bih stvarno izvukla iz istorije feminističkog pokreta kod nas. Mi smo se kao pokret dominantno bavile različitim ženskim pravima, otporom ratu i nacionalizmu. Bavile smo se uvođenju svih ovih tema u institucije i radnih prava i zdravlja i čitavog niza drugih stvari. Jezik je uvek bio jedna od stvari i uvek je takođe bio sredstvo. Ni jezik, kao ni kvote, kao ni sve drugo, nije cilj. On prosto nam je alatka koja možemo da objasnimo šta su radile neke žene pre nas i koje možemo da
podržimo neke devojčice koje dolaze posle. Da, meni je to jako bitno. Evo sad za te devojčice da se uhvatim. Mislim da je jako važno da, da njima predstavimo širok dijapazon, čitavu tu paletu stvari kojima mogu da se bave. Dakle, ako one non stop služi i menadžer i direktor, mislim, ti automatski zamišljaš mušku figuru kad čuješ nešto tako. Tako da mislim da je važno da one u svakodnevnom govoru, u porodici, u školi čuju imena tih zanimanja, imena hobija možda kojim bi želeli da se bave u ženskom rodu i da zamisle tu neku ženu koju žele da postave. Astronautkinja. Da. A imali smo još pitanja, komentara. Izvoli. Jedan je nikom, tako da. Da, da. A sada zadnja klupa. Da vidimo. Kažem hvala prvo zato što na vrlo promišljen i adekvatan način, po mom mišljenju, komunicirate na ovu temu i voljela bih da čujem da je nivo komunikacije na sve teme u Srbiji i šire na ovom nivou, odnosno na ovakav način, to pod jedan. Druga stvar, žao mi je da ne vidim nijednog muškarca među vama i da citiram jednu svoju prijateljicu, dok se god žene budu borile za žene, pa tri tačkice, dok ćemo stići. Tako da drago mi je da vidim da ima par muškaraca u publici. Ali bih voljela da je mnogo više muškaraca u vašem sektoru. Da, još kao drugovi vraćaju ostao. I žao mi je da mi se smeju, recimo kao što se sad ovako veselo smejemo kad kažem muškarac feminista. On je muškarac feminista, kao šta, kako može da bude muškarac i feminista? Može. I Bogu hvala, ima ih malo, ali polako bit će sve više. I htela sam da kažem vezano za edukaciju, ovo kako je sad ovde društvo i sastav ljudi, nažalost, apsolutno, mislim da smo toga svi svesni, nije slika ni sveta, ni Balkana, ni Srbije, ni Beograda. I da bi se negde tome približili, mislim, pričam iz ličnog iskustva, onako vrlo od institucija i policajaca koji bi trebalo da mogu da vas čuju, kad nešto imate da kažete, nemate kome da kažete i smeju vam se u lice i vi ste uvek žrtva, odnosno neko ko je lažov i tako dalje. I ako dođete kao žrtva, pa tako onda imate volju vrlo da pričate o tome. Tako da mislim da je dobra ideja možda početi od toga, da ljudi u institucijama, muškarci, a i žene, imaju vašu viziju i vašu perspektivu i vaš rečnik i vaš senzibilitet kad neko dođe, pa da onda nastavimo sa decom i sa ostalim. Tako da, eto, to je sa moje strane. Hvala vam. Hvala na komentaru. Hvala. Ja bih htjela da vam se zahvalim na ovom divnom predavanju i pre nego što krenem na pitanje, htjela bih da se obratim, ne znam da li je gospođa ili gospođica, nije bitno u prvom redu, i da kažem koliko jezik zapravo utiče. Postoji čitava, mada s njom se mnogi lingvističari ne slažu, Sapir-Whorfova teorija, koja dokazuje u neku ruku da ljudi potpuno drugačije pojme svet u odnosu na jezik kojim govore. Do te mere da se smatralo da mi recimo ne vidimo nijanse snega koje vide Eskimi, ili ako ih vidimo ne registrujemo ih jeziku. Druga interesantna, ne teorija, urađeni, da kažemo, istraživanje, da su u različitim jezicima, čini mi se francuski, nemački, uzeli reč za ključ. I onom jeziku u kojem je buškog roda češće bio opisan kao zlatan, kao veći i kao generalno nešto što se inače povezuje sa muškošću, dok je ženski bio nežan, srebrn, i tako i drugi epiteti koji priliče tome. Na osnovu toga možemo zaključiti, ako na nežive objekte tako deluje rod, kako tek deluje na ljudska bića i na njihovo poimanje. A pre toga, posle toga, htela sam da se skoncentrišem, više postavim jedno pitanje zapravo u publici, kao naravno i gošćama, a to je, meni se lično desilo, da kad je neplaćeni kućni rad u pitanju, još od malih nogu, kako sam iz mnogočlane porodice, muškarci se uče da ne treba da rade kućne poslove. I ja mislim, i zanima me, postoji li istraživanje za početak, koje se bavilo tim ranom socijalizacijom, u kojoj se kaže to su ženski i muški poslovi, i kako se ona posle zapravo duboko odražava na dalji razvoj te dece. Također, koliko je žena ovde u publici ili muškaraca, zanimam ovako zbog mene, čulo u nekom trenutku da je nešto ženski ili muški posao, ili ti si devojčica, uradi za brata, čak i ako je on stariji. Hvala na pažnji. Hvala na pitanju i na komentaru. Evo, da li imate? Da, ne znam da li publika želi da učestvuje u ovoj anketi. Da li neko, evo, ima?
Da li neko imao priliku da u porodici kaže tako nešto? Podignite ruke, ne moramo da pričamo, ajde, ako je taj deo stidljiv. Da vam se nekad desilo u porodici da mama kaže, da li ste muško ili žensko, ne treba da uradiš nešto, ti sine ne treba, ti ćerko treba. Jeste, nije, nikome. Evo, ima dva. Moramo škara da uradi. Da. Također jako često. Da. Ali meni je dosta zanimljivo podel. Neki poslovi, recimo, ovo sad širimo priču, ali recimo kod nas često u restoranima pranjem sudova bave se žene. To je izrazito težak fizički posao. Meni je nevjerovatno zašto to stalno rade žene, uglavnom preko 50 godina koje ne mogu da se zaposle negdje drugde. Dok recimo na sam priliku da radim u Americi, to je bio izrazito muški posao. Dakle, nijedna žena to nije radila. Ove... Koje boje kože bila tim muškarcima koji su to radili u Americi? Iskreno, bili su sve Srbi. Jako zanimljivo. Također nije, ne menja mnogo ovo pitanje, ali to, taj posao rade oni koji ne mogu da nađu drugi posao, pre svega. Ali za kućne poslove isto tako pranje, sudova, čišćenje, usisavanje. No, pranje stvari, teške su sve te stvari. Trešenje tepiha, isto, izrazito lagana. Da, ja perem tanjire u mojoj kući, ali šerpe ti ganjam, to je, mislim, da je muški posao. Teže su ti. Da, ja ću zagovarati jednu drugu stvar koja ima veze i sa klasnim privilegijama, ali rešava mnogi od ovih dilema. Sve što mogu da rade mašine, treba da rade mašine. Uključujući i sudove, i to može da bude deo rješenja. Ono na što sam htjela da se vratim, osim kućnih poslova, koji su jako zanimljivi, ne samo kao pitanje šta su vam, na primjer, govorili roditelji kad ste bili mali, nego je između ostalog zanimljivo i pitanje od koga smo drugo čuli, kako izgleda prvi put kad smo išli da se igramo kod nekog drugog, pa čujemo... Kako izgleda raspored tamo, jer prosto sve ove poruke, uključujući i pitanja kako nas organizuju vaspitačice, gde također postoje neki mali momenti kada radite sa decom. Dakle, deo vaspitavanja jeste da ih učite, na primjer, da igračke vrate na neko određeno mesto posle igranja i tako dalje. Tu opet postoji prostor ili da se egalitarno organizuje ili da se vrati u ove uloge. Ono što, pošto je bilo posljednje pitanje ovo o ranoj socijalizaciji, jedna jako važna stvar u toj oblasti koja je opet, kao i svašta u društvenim naukama danas, interdisciplinarna, dakle studije djetinjstva, jeste ideja o tome da ne istražujemo samo na koje načine socijalizacija funkcioniše u smislu nekakvog jednosmernog procesa gde roditelji ili vaspitači, vaspitačice u vrtiću i tako dalje, utiču na decu. Pa su deca nekakvi pasivni primaoci nečega i mi ako sipamo red feminizma, onda će izaći iz te fabrike nešto drugačije. Ako odrastaju, to ne znači da nije važno šta nam je neko govorio kad smo bili mali. Ali znači da osim ovih procesa istražujemo agensnost. Dakle, te različite sposobnosti za procepe, za momente pobune, za činjenicu da mnogi od nas, bez obzira na to šta nam roditelji rade ili kakve političke stavove imaju, možda imamo baš kontra, mnogi od nas ne nastavimo da živimo na istom mestu gde nam žive roditelji, nego baš gledamo da se odselimo u Australiju zato što oko nečega želimo da kažemo ovo može drugačije, mora drugačije i tako dalje. Ono što je samo važno da imamo u vidu je da nas ti određeni procesi i pritisci ne zakucavaju. Da tu ima raznih opcija, ima izlaza, ima momenata, a ako hoćemo da tražimo momente, važno je da ih tražimo zajedno sa podrškom sa nekim drugim ljudima. I da to ne moraju da budu naši krvni srodnici. Ali mogu, nisu ni oni uvek najstrašniji, ali ne moraju. Možemo da biramo zajednice u kojima ćemo da ulažemo vreme, stvaramo bliskost. Mogu da budu romantični partneri ili partnerke, ali ne moraju. Možemo da delimo zajednicu i da organizujemo čišćenje i kuvanje sa nekim ljudima s kojima uopšte nismo u takvom odnosu.
ali smo zapravo u poziciji da to organizujemo u najmanju ruku na neki način koji izbegava one toksične odnose sa kojima smo odrasli. I vredi probati, u krajnjoj liniji vredi probati i neke druge greške i onda se oceliti odatle i ponovo i sve tako, ali prosto nije zakucano. Ja ne smijem da dodam posle ovoga ništa, baš je bilo onako jako i pečatljivo i super. Jel imamo još neka pitanja, da li neko ima pitanje ili komentar, nešto biste želeli da dodate? Ali kratko, da ne bi sad zadržavali. Čini mi se da eto i mi koji organizujemo neke načinove razgovore, pišemo o ovim temama, vi koje ste isto feministkinje, bavite se svojim radom, mislim kao ženskim pravima. Zanima me, neko mi djelo je da feminizam dosta u posljednje vrijeme, nažalost, ostaje, mislim, što je super, ali sa druge strane, da ostane u tom nekom domenu online feminizma ili da se na neki način obraća ljudima koji su na neki način privilegovani, da tako kažemo. Kako, eto, mislim, kao kratko pitanje mi odgovorite, šta vi mislite da na neki način recepti za sve nas, koji smo na neki način se bavimo ženskim pravima, kako da dođemo do manje privilegovanih i neprivilegovanih žena? Dakle, onih koje vrlo malo imaju mogućnosti da budu pri, ne znam, pri internetu ili čemu god. Dakle, koji bi bio negde kao put i koji mehanizam borbe tu da primenimo? Ja mogu da dodam i do muškaraca, koji već nisu... Dakle, to, naši momci, prijatelji i u svemu tomu. Ja bih samo dodala za taj, pomenula si taj digitalni aktivizam i to je nešto što mene isto, koliko mislim da ima stvarno pozitivnih stvari i da je potegao mnoge priče i da je ta pravda za Mariju Lukić isto odatle negde i proistekla. Toliko me i nervira kada taj neki aktivizam počne i zapravo umre u tom online prostoru. Nekako se tu i završi. I stvarno mislim da u posljednje vrijeme imamo niz hashtagova ili ne znam, nekih inicijativa koje je započet u tom online prostoru, koje moram da priznam da sam i ja podržala, a da sam onda preko sutra se setila toga i zapitala se šta je bilo sa tim. Da. Tako da rešila sam da istreniram sebe, da sve nešto što zaista želim da podržim i neki, ako čujem neke priče do kojih mi je stalo, da jednostavno imate i taj korak dalje. Dakle, ne samo da eto, proširite tu priču ili ne znam, učinite da je čuje što više ljudi, već da morate da odete jedan korak dalje, da vidite šta vi lično možete da učinite povodom te priče, da li znate možda neko ko može nešto da učini, da ga pozovete ili da dođete do te osobe i nešto uradite što je van te digitalne kugle, koje mene stvarno vidim da dosta priča sa onim protok informacije je nenormalno brz, mi svakoga dana imamo jednu neku jaku priču, da li je vezano za položaj žena ili položaj radnika ili ne znam ja čega, bukvalno svakog dana se desi neka bomba, mislim to se uvek dešavalo, samo su nam sad sve te informacije dostupne i jednostavno moramo da isfiltriramo i da stvari do kojih nam je stvarno stalo, da se potrudimo da nešto uradimo, da nije dovoljno da samo podelimo, lajkujemo nešto što se daje nekad osjećaj tog lažnog aktivizma tihog, već da se dakle raspitamo dokle je ta priča i da se potrudimo da ode dalje. Hvala ti. Ne, ovo je potpuno tačno. Jako je važno da pratimo šta se dalje događa s nekim stvarima. Ali hvala ti pre svega na ovom pitanju, jer je užasno važno da stalno promišljamo kako izlazimo iz kruga. Bilo da je ono stvar komfora, tog nekog klasnog pripadanja, urbanog, beogradskog i tako dalje. Jedna od stvari o kojoj možda ne komuniciramo dovoljno, ali je meni barem jako mnogo značila, jeste rad sa ženama koje žive u različitim gradovima kao što je Kruševac, Leskovac, Vranje i tako dalje. I to je pre svega kroz feminističke mreže. Možda nam PR nije najjači, ali sam rad na terenu postoji, funkcioniše, viđamo se redovno, pratimo šta radimo, tražimo različite načine da jedna drugu podržimo, da učimo uzajamno, dakle ne samo iz Beograda ka drugima, nego u različitim pravcima. Dve stvari koje bih ja predložila, jedna je da s vremena na vreme u onome što radite, ozbiljno pravite napor da kroz anketu, putovanje, terenski rad ili nešto drugo, odite i postavite pitanje tim ženama na koje mislite šta bi vama sada najviše pomoglo. Jer velike su šanse da to neće biti ono što smo mi iz stana u Beogradu zamislile.
i prosto je, ona, može sve zajedno da, da da neke jako zanimljive rezultate. Drugi korak u tome je da vidimo koliko stvarno imamo kapaciteta kao neka grupa da, da neki odgovor na to damo. Dakle, da ne uđemo u romsko nasilje jednom i onda nas nema. Jer je to nešto što se nažalost takođe dešava. Potrebno je vreme da stičete poverenje neke određene grupe, da stvarno da nađete zajednički jezik, da stvarno nađete način da, da to daje neki rezultat. Ali drugi deo ono, cele te medalje je takođe da kažemo jeste, mi smo ovde u privilegovanoj poziciji, ali to ne znači da možemo da stignemo sve. Prosto i zato između ostalog, zato radimo na tome da imamo ceo pokret, da ne bude samo jedna osoba koja izgara, zato razmišljamo o tome kako možemo da pritisnemo institucije da bi one stvarno radile, jer ne može jedna osoba. Jedan određeni datum koji često posebno okuplja sve nas baš oko ove teme, žene, radnih prava je 8. mart. Ja bih vas pozvala, posebno ako se primičemo kraju sada, da dođete na posljednji u nizu razgovora, barem ove godine, koji organizujemo baš zbog pitanja kako bismo voljeli da izgleda 8. martovski marš sljedeće godine. To je jedna jako važna tema. Možete da doprinesete idejama o tome koji bi trebalo da budu slogani, koje borbe bi trebalo da ukrstimo, koje ideje, koje druge organizovane grupe da pozovemo. Tako da možete da, da nas pratite preko opet isto Facebooka i YouTube-a Centra za ženske studije. Deo razloga zašto to organizujemo baš online, a ne ovako, je zato što nam je to trenutno jedini način da okupimo žene iz različitih delova Srbije, a da možemo da razgovaramo i baš to, da se čujemo šta nam sve svima treba. Da nam opšta decentralizacija. Čuj, nije savršena, ali dok ne smislimo bolju, to ćemo da koristimo. Eto. Imamo još neka pitanja? Izvini, ne znam ni šta je događaj, ni ništa. Ali mislim da je ključ ono što si ti rekla, feministi i feminiskinje se danas ne obraćaju muškarcima. I ako mislim da nije suština da mi mislimo da žene kruga dvojke ne znaju šta žele žene u ruralnim sredinama. Mislim, znaju. Idite, anketirajte ih, pitajte ih, reći će vam isto što mislite, jer i ni one same ne znaju. I pre svega obraćate se muškarcima. Obraćajte se ili ćemo se. Jer muškarci koji ne znaju gde je kvaka 22, ni šta je kvaka 22, oni treba da čuju neke stvari koje se njih tiču, a dolaze iz feminističke literature, a ne iz bilo koje. Tako da, mislim da je to bilo baš dobro poenta. Ja sam samo hteo da ti dam ono šlagvor da nastaviš s tom poentom. Pa evo, nadamo se makar davanje medijskog prostora da možda dođemo šire. Ali eto, hvala na komentaru. Ne, nismo imamo kao nezastupljenosti medijima, nego narativ. Pa dobro, mediji su kanal komunikacije, tako da... I jedan nije za govornicu. Okay. Dobro, morali smo sad, ipak imamo i ovaj ograničen broj govornika, pa ne možemo. Pa ništa, trudit ćemo se da sljedeći put pronađemo nekog relevantnog sagovornika da bude i muškarac. Da li bi smela da probam da odgovorim ovom gostu koji se našao na pola konverzacije? Hvala. Htjela bih da kažem da u svetu i da ste pratili od početka, ali da si pratio, pošto ti već svima govoriš na ti, ovaj starijim i mlađim i s poštovanjem, bez poštovanja, htjela bih da kažem da bi znao da je već problem što u medijima, pogotovo recimo u novinarstvu, pretežno vidimo muškarce na visokim pozicijama i baš pričao o tom staklenom plafonu gdje žene i ne mogu dalje da napreduju. I cijela poenta ovoga je da se čuje ženski glas, jer vi se čujete svuda i vi se čujete na nejačim pozicijama, a jednom
treba mi da dobijemo šancu da valjda mi pričamo o svojim pravima. Može i da li je pozitivno da muškarci pričaju, ali i žene i manjine. Da li da treba da priča neko LGBT o svojim pravima, da bi pozvali straight osobu da priča? Ne, o pravima treba da pričaju pre svega oni koji su ugroženi. I baš u tome je moć, što marginalizovanim grupama treba dati glas. To je snaga i to je ono što pravi ključnu razliku, jer kad se čujemo, dobijamo moć. Hvala. Odlično. Dobro, publika svakako treba da se širi. Ovo je bila i ostavljena. Ne, sad nećemo nastavljati ovu diskusiju napred, nazad. Ovaj, svakako hvala i na komentaru i treba da se čuju različiti glasovi. Ali opet ovo je bio otvoren događaj da je publika mogao da bude bilo ko. Tako da to je isto relevantno reći. Ali s obzirom da stvarno smo otišli i sa vremenom i hvala na svim komentarima i borbenosti i želji da učestvujete u temi na ovaj ili onaj način. Hvala vama što ste govorile zaista i iskreno i stručno i ponavljam iz različitih uloga. A naravno pozivam vas sutra i preko sutra ćemo imati tribine. Sutra razgovaramo o životu u ekološki ugroženim sredinama. Verujem da ste svi ili trenutno u Beogradu ili inače iz Beograda. Mislim da smo stvarno ekološki ugrožena sredina, pa valja pričati o tome. A u sredu baš pričamo o drevnoj kulturi u Beogradu, pa ćemo tu postavljati razna pitanja koje se tiču i roda i različitih delova kulture koje su marginalizovani, pa eto, pozivam vas da budete i tada tu. I ništa, hvala vam svima što ste došli i hvala vama još jednom. Hvala.